Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u TV Slagalicu. Počinje 11. emisije 77. ciklusa vašeg omiljenog kviza. A na poziciji plavog takmičara večeras jedna dama, Branka Šorak. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Nadam da je konstruktivna ovo trema. Vidjet ćemo. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Hvala. Na poziciji crvenog takmičara Nenad Živanović. Dobroveče vama. Evo, uplašili ste takmičarku, niste ni došli. Recite nam nešto o sebi. Gledajte, ili samo učite? Sada, za sad ne. Gledajte redovno slagalicu. Pošto smo svi spremni, možemo da počnemo. U prvoj igri tražimo najdužu reč, prva igra slagalica, a dame večeras imaju pred... Pojem je skriven, ali će ga naši takmičari otkrivati korak po korak. Branka, evo prvo koraka za vas. Nenad, evo sada koraka za vas, slušajte. Na redu je igra sa kombinacijom znakova. Dama je na potezu. Nenad, čestitam. Hvala. Bili ste odlični zaista za prvi put. Doslovno uplašili novog takmičara. Pa, trema uvek postoji, takmičar je bio odličan, kao što sam i mislila da će da bude. Ja se nekako sad osjećam krivom. No, nema nikakve potrebe, čestitam protivnik. Akademika Dejana Medakovića, Sveta Gora Fruškogorska. Uživajte. Hvala. Hvala vam. Hvala na učešću, bili ste odlični zaista. Hvala, doviđenja. Dragi gledalci, bilo je to sve za danas. Videli ste, bio je veoma tesan rezultat, ali budite sa nama i sutra i dalje traju kvalifikacije u našoj TV Slagalici. Ostanite uz program RTS-a. Prijatno, doviđenje.